Protestujem po Poslovniku, po članu 27. i po članu 32. što predsedavajući Narodne skupštine dozvoljava da Aleksandar Martinović diriguje sednicom. To je radio i u toku mog izlaganja, pa vam je onda skresao s ovom primedbom navodno po Poslovniku i vi se sad na jedan način njemu izvinjavate. Umesto da s punim autoritetom vodite sednicu Narodne skupštine. Ja sam pokazao da se razumem u zakon koji je pred nama, a Martinović pojma nema. Izrekao je jednu laž na koju mu niste skrenuli pažnju. Ja ni jednog poslanika ovde nisam nazvao majmunom. Ja sam dao samo jedno poređenje, ismevajući demokratiju aplauza, upozoravajući na taj način. Nemojte, ja imam ovde ljudi s kojima sam čak u prijateljskim odnosima, ne dozvoljavam da se to kaže. Ne mogu biti u prijateljskim odnosima s onima koji su pokrali mandate Srpske radikalne stranke. Nikada. Njih mrzim beskrajno. Kad bi se uvela smrtna kazna, prvo bi je njima namenio. Ali, ovde ima ljudi koje sam prvi put sad ovde upoznao. Nisu bili naši članovi i ne mogu ih nikako nazvati majmunima. Jesi čula, Marinika, šta bi ja radio sama preletačima?